Dobro veče, dobrodošli u 4,5 muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar bez Ane Štajdohar. Sada ponovo sa vama 4,5 muškarca. Dobro veče. O, dobro veče. Kako volim kada svirate ovo, mi samo ovde ugibamo u stolicama, mešamo kukujima dok ide špica. Moja zakoča, ne mogu da gibam. To, ti voliš da gibaš ili ne umeš? Da, to je išiš bokovima. To je problem. Dobro veče, dobrodošli u još jedno veče sa 4,5 muškarca Ivanom Ivanovićem. Da se malo čudno zove ova emisija, a? Pa nije, meni je... Izgleda kao da nas ima više nego što nas pobavlja. Da, da, da. Da. Nije, nije. Ne, zato što je trebalo stvari se zove večer s Ivanom Ivanovićem i 4 muškarca. Ali da. Onda bismo izgubili ovo 4... I po. I po. Da. Reci, Bane, ovo uvek radi, brate, si provali. Bane s Banjica, on je počeo smije pre nego što ste rekli bilo šta. Dobro, krenut ćemo, da, krenut ćemo od jedne važne vesti. Sećate se da sam u prošloj epizodi također imao važnu poruku za sve vas. Ovoga puta veoma važna poruka Gorana Vesića svim Beograđanima. Te Beograđani, mamu vam jebam! Dinču, boli uvo! Mada, mislim, moram da kažem da na studiju B imaju onu floskulu Beograđani i gosti Beograda. Svima. Ne, ne, mislim da ovaj čovjek baš Beograđanima... Najviše. Da. Najviše. Da, ima neki... Krivi što ste ga naljutili, mislim. Što je. Pa ne, mi smo ga naljutili kad nismo znali da će jednog dana da bude gradonačelnik. Ovo je zamenik gradonačelnik. Razumeš? Ali dobro, to sad nije važno. Hteo sam ja da počnem večeras s jednom temom. Veoma mi se dopao govor Ane Brnabić u parlamentu, ne znam da li ste videli to. Ona imala jedno, tako reći, intelektualno izlaganje o kokama u Moroviću. Nema marihuane, ali među onih milion koka postoje koke špijuni i koke nosilje. I Vojska Republike Srbije pravi koke špijune. Te koke špijune, špijuni su posebno obučene da nose novac za otpriznavanje Kosova. To je sledeći korak. To će biti sledeća afera. Te koke nose novac da bi neko povukao priznanje Kosova. Neke zemlje imaju ove delfine koje su špijuni i mi imamo koke. One su u Moroviću. Dobro su sakrivene između koka nosilja. Pustimo ih i one lete tako. Naše koke i lete, da. Reći ćemo Marinika Tepić. I one lete tako i nose direktno novac tamo u ovim zemljama koje treba da povuku priznanje Kosova. E, ima sad ovaj... Šta je meni ovde bilo zanimljivo? Daš? U stvari, ovo, sve je objašnjeno u prvoj rečenici. Nema više marihuane, ima koke. Koke lete, moja špijunic, što će se da ovo, e, a ima i delfini, brate. Ovo s druge zemlje ima i delfina, mi imamo koke koje lete. I da li postoji reč od priznavanja? Od priznavanja. Sad postoji. Postoji, postoji. Da postoji kad ti istekne garancija malo onda. Onda ide od priznavanja. Od priznavanja, da. I mene se pokvarila premijerka. E, ali ja se slažem s njom da postoje koke špijuni, ne znam da ste primetili, ali koka i kad se kreće, ona uvek oprezna. Da. Ona uvek... Ali naše koke lete. Sad mene zanima koka dok leti kad krene... Kako to utiče na letenje, znaš, da li je... Ne, trenirane su. Ali imamo, kod nas su jedino koke špijuni i koke nosilje jedno te isto, jer kad nose pare, onda su nosilje koje lete, bukvalno mozak da ti eksplodira. Ne, jeste, majke, da, da. I koje... plaćaju od priznavanje. Od priznavanje Kosova. Tako da, a svi znamo ko se najviše bavi tim od priznavanjem Kosova, tako da ja mogu da zamislim kako izgleda jedna koka nosilja leteća koja od priznaje Kosovo. Da, to je to sigurno. To je otprilike, tako ne. Ali čekaj, koliko je u čarapama, ono je u cipelama, šta? Da, bukvalno, najčudnija fotografija na svetu. I ko nosi jaja ovde, koliko ili Dačić? Ovo bi bila najčudnija fotografija na svetu da ja nemam u svojoj kolekciji jednu fotografiju koju sam već puštao ovde u emisiji.
ali sad su ovo... Koga proganja iz detinjstva? Koga proganja iz detinjstva, ali bukvalno... Svujak. Nije svujak, u bloku. To nije pokazivo u emisiji. To nisam pokazivo nikad u emisiji, to samo psihijatru pokazuje. Ujni! Ujni! Ova cela priča koju je premijerka iznela je... Da, ja sam kao mali treniran da budem koka špijun. To sam tek sad otkrio. Ili koka nosilja. I koka nosilja i koka špijun, tako da sam eto... Jedan magloviti deo svog detinjstva sam otkrio. Ti si nosio svog ujaka koji je... Nije mi bilo baš najjasnije šta predstavljam, sad znam da sam bio koka špijun. A onda si uhvaćen, oče rupali su te. Tako da, jedina poruka koju možemo da imamo na kraju... Vratite premijerke marihuanu, nemoj da ste takvi. E, još nešto imam da kažem. Kaj? Može da se primeti od malih nogu koja je koka špijun, zato što pilići viću špijun, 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 špijun. izaći ću. Molim vas, isključite mu mikrofon, molim vas. Špijun, špijun. Špijun, špijun, špijun. Pa zato kažeš špijaju. Špijaju, da, dobro. Sve u redu, molim vas, idemo dalje. Da, sve u redu. Kao super ispala ova tema, idemo dalje. Umiću se malo. Bolje da te blagoslovim. Hvala. U svakom slučaju, dok razni ministri, premijerka lupetaju razne gluposti, predsjednik, za razliku od njih, zna šta drži naciju na okupu, a to je svakako njegova karma, njegova dobra volja, njegovo veliko srce. I da bi bio bliži sa svojim građanima, on je odgovarao na pitanja preko Facebooka. Bane, ti si to ispratio. U sredu je odgovarao na pitanja. Šta je on pričao sa ljudima? Pa, pitanja su bila neverovatno različita od politike prema Kosovu, međunarodne politike, vojske. On je sedao ovako u sredini, četvro ljudi oko njega je slušalo šta priča i prenosilo njegove odgovore na Facebooku. Znači, bilo je sve moglo da se sazna i da se čuje. Među tim stvarima, jedna od meni najinteresantnijih stvari je bila i šta voli da jede. Nekoga je pitao šta volite predsjedniče da jedete. On je naravno odgovorio na pitanje šta voli da jede, pa da vidimo šta predsjednik najviše voli da jede. Ja znam šta voli da jede. Ovdje obično jedemo ova naša jela. Kad kažem naša, i ne znam koliko su naša, ali ja ih volim, dakle od punjenih paprika, sarmi. Nisam 100 godina jeo grašak, pa sam onda dva puta u dve nedelje jeo i grašak. Evo, vidi, sramota, da predsjednik u jednoj zemlji... Dva puta jedne nedelje. Ali prvo da ne može godinama da jede grašak i da u svojoj zemlji ne može da pojede grašak, onda je dva puta jeo grašak za dve nedelje, a znate kako uspe da jede grašak? Mora da izađe iz Srbije da bi našao grašak. U Davos čak, gledaj. Mene treba grašak. Mene treba grašak. Mene treba grašak. Mene treba grašak. I naravno, naišao je, jeli, Davos, najveći svetski ekonomski forum. Ako ima svega, bit će i graška za predsjednika. Dobro, svaki pošten biznismen ponese vrećicu graška na summit. To je opšte poznato. Ne znam od koga je dobio grašak, ali u Piša Sali se izgleda dobro krpalo. Ali kriza za graškom je ozbiljna. Dobio je on u Piša Sali svašta, pa i grašak. Pa i grašak, da. Ovo sa hranom nas dovodi do tvoje teme. Dragane, ti si ispratio jednu veoma uzbudljivu i pomalo i potresnu priču. Kad smo kod hrane, prejedanja, ovo su dani kad i tabloidi ne daju više one sličice sa ikonama, nego metar da možeš da izmeriš koliko si dobio tokom slavske sezone. I samo ti kažem, nisu dovoljno dugački. Pa 150, Bane, ne znam da li... Pa nebitno je sad, kažem samo. Postoje slike u novinama i u medijima koje posle pratite ceo život. Ja sam, recimo, godinama imao sliku Bane tamo, golog, pa sam noću sanjao da dolazi s ružom i kaže, Dragane, ustani, potrebno da radi. To nije bio strašno. I trebalo mi je zaista dugo. Ustani, kažeš. Šta ćemo sad? Naš, s ružom. I taman kad sam nekako Baneta izbacio iz sistema, pojavila se nova fotografija u medijima koja će me sigurno progoniti, a ne znam da li samo mene ili više vas. Na naslovnoj strani, aloa, objavili su detaljan izveštaj o operaciji želuca Darka Lazića. I, zvuči zanimljivo. Kada u novinama vidite ovako, ovako izgleda želudac Darka Lazića sa detaljima operacije, saznali smo da predsjednik voli grašak i sad bi bilo zanimljivo da vidimo kako taj grašak prolazi kroz želudac Darka Lazića. On prolazi jako brzo. Onda prolazi kroz duodenum i ide ka izlazu. Ka unodenum. I pojenta je da će Darko Lazić imati operaciju ili je već imao operaciju smanjenja želuca da bi na taj način smanjio telesnu težinu. A čekaj, ovo je fotka pre i posle. I ima i pre i posle. Evo, tamo ga režu pa mu stavljaju nekakav prsten. Prošli put smo govorili o sveći sa
mirisom vagine, a sad imamo detaljan opis unutrašnjosti želuca. Ja mislim da ova grafika može da se primeni u različitim oblastima društvenog života. Evo, na primjer, kad se bude govorilo o rezultatima izbora, možemo da kažemo da je Darko Lazić progutao 50% glasova, recimo, da mu je samo 3%, da li je neko prešao cenzus. Možemo sad lepo da seciramo biračko telo i da vidimo detaljno... Da, ko stigne do duodenuma, taj ulazi u parlament. Tako, ko uđe u debelo crevo, taj je prošao cenzus. Taj je u vladi, taj je u vladi. Taj je vlada, taj je vlada. Da. Jeli, sve što treba da znate. Sve što treba da znate, dakle, i ovo je, dakle, sad jedna... Ja stvarno mislim da smo ovim u medijima postavili takvu granicu da vi sad stvarno zamislite nekakav ozbiljan intervju. Ne, meni je jedan žao što sad Darko Lazić, gdje god bude mučenik krenuo, svi će ga gledati ovako. Ja stvarno sam zamislio neprekidno tako. Ćao, Dare, kako si, Burazir, šta imaš? U želucu Darka Lazića. Ali ti tu napupano ovo, šta je ovo? Daj, okreni se, vidim koji je u duodenumu, da vidimo ko će da... Da li viri neko iz debelog creva? Tako da, eto, želudac Darka Lazića je postao univerzalna metafora. Ako možemo da, ako smo već tu dotakli temu debelog creva, mi bismo volili da nam malo da popračni presek debelog creva predsednika Srbije, da vidimo ko je sve unutra. Da, da. Kako bismo znali... Ko je u duodenumu. Tako je, da. Zašto stati na Darku Laziću? I treba kontrolisati Vučićev želudac, jer on odavde unosi hranu, a ovi odozdo jurišaju. Tu će doći do nekog sudara, do sudara Graška i Vulina ili Vesića ili koga već. Zato... Napravi se gravulin. Da, zato za sve, zato za sve najveće vođe, poput predsjednika Severne Koreje, on se rešio tog problema tako što je čovjek nema pupak i nema anus, nema deda mu se uvuče i... Stvarno, zato... je zašio, a? Ne, on je rođen tako, to je veliki vođa bez... Da, on nema anus i nema pupak. Ali ima onu stvar. Jer svaki veliki vođa mora da ima onu stvar. Normalno. Tako je. Ima dve one stvari. Dobro, vreme je za broj nedelje. 100%. Verovatno će da bi nuklearni rat preživele samo Bubašvabe i Šešelj, mada naučnici još nisu sigurni za Bubašvabe. Jedan od 5 miliona ljudi veruje da će izbori nešto promeniti. Verovatnoća da prema teoriji verovatnoće Informer pre ili kasnije mora da greškom objavi nešto istinito. Želuda Darka lazi svoje. Želuda Darka. I molim vas, koncentracija, važnu poruku za sve Beograđane ima gospodin Goran Vesić. Te Beograđani, mamu vam jebam! Prije nego što nastavimo dalje, ono što sam ja primetio da ne jenjava, to su pritisci na N1. Oni se nastavljaju svakoga dana, tako je bilo i za vikend. Novosadski omnibus predstava biće premijerno prikazana 12. februara. Tišina tamo. Šta se desilo ovde? Dobri, si gledali Oskar? Mislim, dodelu. Ne, zato što je bilo kasno. Ja sam gledao kao pravi profesionalac da budem spreman danas za emisiju. Tako da, jo, ja sam bio budan do 6 ujutru. Ja sam bojkotovao dodelu Oskar. Zašto? Pa zato što mi se nisu vidjeli nominacije i ništa. Kao zato što sam u fazonu bojkota, pa bojkotujem sebe. Osim hrane. Osim hrane. Ne, pa tu nema bojkota. Nisu mi se vidjeli nominacije, ni mi se vidio izbornih filmova, ni glavnih uloga. Zašto? Šta je spomenuo? Pa ne znam, znači ti imaš, recimo, glavni kandidat za Oscara je bio Joaquin Phoenix ili Joaquin, kako ga zovu, koji meni lično nije ni blizu Heath Ledgera. Jer se Oscari dobijaju ukoliko si bolji od Heath Ledgera, to je poznato meni. Ne, nego za istu ulogu igrao čovjek, meni je Banderas bio bolji. Nije baš istu ulogu. Nema veze, meni je recimo Banderas bio bolji. Dobro, meni je DiCaprio bio, ali ovo jedno stvorenje glumačko, nevjerovatno, od promjene fizičkog izgleda do ulaska u lik i tema je ta koja je veoma važna. Da, ali je plagijat je, kopija je. Nije, nisi ti to dobro razumeo. Mislim da je to zato što si Seljak izmirio. Nije, nego zato što on... Fight! Za aplauz, brate! Što je to za aplauz? Našta, brate? Kompletan pristup američke filma Hollywooda je da uzmu dobro stvari i skopiraju. Ovaj film koji ste imali prilike da gledate, ako ste gledali, koji je dobio Oscara za glavnu mušku ulogu, nije uopšte originalni film. Originalni film je nastao u Srbiji. Stvarno? Da. Jedan grad teroriše klovn. I niko nije siguran. Vazduh je otrovan.
Ulice su uništene. Drveće je najveći neprijatelj, a on ne namerava da stane. Da. Izgleda živimo po romanima Stephena Kinga, čoveče. Imaš ovde Ita, pa imaš onda Mist, Maglu. Pa evo sad prave ono groblje kusnih ljubimaca i šta će iz toga... Samo nema ženskih likova, da. Parazita ima isto, kako god da ćeš, da. Meni inače, ja stvarno mislim da nisi dobro razumeo film. Okay. Za mene se borba vodila između DiCapria i gospodina Phoenixa, zato što je DiCaprio ostvario milion nekih minijatura glumačkih u ovom filmu, ali znam da to nećeš razumeti, tako da mislim da ja bih samo da... Pa ne, zašto da ga zamaram bez veze, nema potrebe. Ja bih da pustim moju omiljenu scenu iz filma Joker, da pogledate meni najdražu scenu iz ovog filmu. Ja nisam odavle. Ja nisam odavle. Ja nisam odavle. Meni ovo ispravljeno. Inače, malo je poznato da su stepenice na Kališu stradale zbog snimanja ove scene, pa su onda morali da pređu na ovo stepenište. Da, to je jako korisna informacija. Bane, mnogo ti hvala što si bio sa nama danas. Dođi ponovo sledećeg ponedeljka. Lokić, ti kao jedini čovjek od svih nas koji se ozbiljno bavi biznisom, donosiš temu iz sveta biznisa. Pa donosim fantastične vesti. Mislim, Srbija je, to svi znamo, u poslednje vreme postala neverovatno dobra destinacija za strane investicije, za razne vrste investicija. Jer ko nema hub, Kevom ima brkove, realno, danas su sve start-upovi, hubovi, pa hubovi za start-upovi, to tako da... Ja sam uvijek za Pornhub. Tako da su najinovativnije poslovne strategije, naravno, odmah dolaze u Srbiju, tako da ovih dana imamo jednu fantastičnu stvar, u posetu su nam došli pravoslavni biznismeni. Wow! To je grupa biznismena. Ne vidi se od granja. To dok vesiš ne iseče ovo drugo, znaš. Šta rade oni? Pravoslavni biznismeni imaju jednu fantastičnu poslovnu strategiju. Oni isključivo se povode pravoslavnim pravilima, dogmom i isključivo su... U smislu biznis vode po pravoslavnim principima vođenja biznisa ili rade samo sa pravoslavcima? Pa sad to nije baš najjasnije. Sad, da li rade samo sa pravoslavcima ili prvo pitaju Boga da li smo joj da naprave neki posao ili kada zarade neke pare, kome ih nose Bogu ili zadržavaju za sebe. To je vrlo zanimljiv jedan koncept gde se meša biznis i duhovnost. To je nešto što bi možda mi trebali da onako malo razmislimo. Da, dobro, da. Recimo, posežeš faks Bogu, pitam da li da radim s Ivanom, da li da ne radim, on ti kaže. Bog će ti reći sigurno da ne radiš. Mislim da je dovoljno, da, Bog će ti reći ne radiš sa mnom 100%. Ali mislim da u principu je dovoljno samo provjeravati sa svakim s kim želiš da radiš, da li je kršten, u kojoj crkvi da donese tu krštenicu i dva svedoka ako ima. I ako jeste kršten, ako je pravoslavac, onda možemo raditi posao. Moraju se doći da budu kršteni. Onda radimo posao. Da, ali problem je što kako da detektujemo nepravoslavca... Tako što mu prisloniš krst na čelo, ako ostane znak, onda nije kršten. Tako je. Može... Ali to radi. Mislim, robot. To radi, da. Vidiš šta je moguće. Moguće je i da skineš gaće i u nekim slučajima bit će ti jasno da li je pravoslavac ili nije. Ali tu nemamo celu sliku. Imamo samo... Imaš sliku toga... Dovoljno ti je da nije pravoslavac. Dobro, da. Recimo, hipotetički. Također možeš isto da uzmeš i na čelo. Te dve metode... A možeš i... Dakle, skidanje gaća i prislanjanje krsta na čelo pre bilo kakvog poslovnog... Skidanje gaća i prislanjanje na čelo. Sve radi. Zanimljivo, da. Jel ima... Da, da, mislim, kad zaradiš neke velike pare, onda napraviš crkvu i... I zaradiš još više para. Da, da. Ja mislim da mi imamo taj tekst taj, da je... O čemu se zapravo radi. Ne znam da li smo uopšte... Grupa Rusa iz okoline Sankt Petersburga postila je Niš. Pored javnih službenika, među njima su i pravoslavni privrednici iz istoimenog saveza, koji objašnjavaju da se od običnih privrednika razlikuju po tome što kroz biznis služe Bogu, pa samim tim i narodu. Vidi, bre, brazer! To je sad već komplikovan koncept. Da, znači, potpuno drugačije od onoga što se biznis služe. I Bogu i narodu u isto vreme to neće moći. Oni Bogu služe samo kroz biznis.
A narodu? Narodu automatski čim služiš Bogu, služiš narodu, jer narod je dete Božije. Bogu. Ne, narod je Božije dete. Ceo narod. Nisi stavno. Razumeo koncept. Tebe nisam Bog Božije voli, čak i ako nisi kršten, ako si ateista. On te voli. Samo ne možeš biti sahranjen po ovim pravilima, jel? No, on te voli. A će me voleti ako ja, recimo, radim neki biznis sa nekim koji nije pravoslavan. Ne smiješ, to me muči. Vidi, pravoslavni Bog te neće voleti ako radiš sa katolicima, muslimanima, jevrejima, budistima ili, ne de Bože, ateistima. Iako sviraš punk. Sviraš punk, gotov si. To nije znači da ne brinem, onda da mogu da radim što god. Ti si miran, tebe Bog uopšte burazi. Isto vidite. Ti si njemu... Na njegovoj crnoj listi. Da sam na Božoj crnoj listi. Da, kad smo kod tih podela verskih, zašto ne umešati i nacionalne? Naravno. U celu priču gdje nešto nevjerojatno se dogodilo. Vi znate da vlada Republike Srbije ima mnogo kandidata za majstora gluposti, tako da je konkurencija izuzetno oštra i teška. Vidjeli ste šefica njihova kako razmišlja i kako se izražava. Međutim, čini mi se da ove nedelje rekorder bio ministar zdravlja gospodin Lončar, pa pogledajte šta je on izjavio. Država Srbija je jedna otvorena država. Mi u Crnoj Gori nemamo ni jednog direktora ili bilo šta da se izjašnjava da je kao Srbin. A mi ovde na mnogo vodećih mesta imamo te Crnogorce koji još nisu ni srpski naučili. Ne znaju srpski da pričaju. Ima li ih u zdravstvu? Pa, gledam da ih nema. Gledam da ih nema, jer mislim da Srbija ima dovoljno onih koji znaju srpski da pričaju i koji zaslužuju da bude. Ne omalovažavam nikoga, ne pravim tu, ali jednostavno osnovni je red. Ako vas neko stavlja, ako vi želite budete u Beogradu, ako želite budete direktor na nekoj funkciji, naučite bar srpski. Oj, oj! Ovo je zabrinjavajući pogrešno na više nivoa. O, da. Prvo, ajde da se uvatimo oko jezika srpskog, ok? Za početak, ministar Lončar ne zna da priča srpski jezik. Jer on ovde kaže, gledam da ih nema, jel, ne znaju jezik, treba kaže jer. I kako se gleda da nečeg nema, ovako je? Da, ne, ali Buraziru ne može da... Ne, vidi da ti kažem, to je tek ozbiljna tema, nemoj se s tim da se šališ. Ali, znači, za početak, ministar u vladi Republike Srbije ne zna srpski jezik, dakle, on je nepismen za početak. To što si ti spomenuo je vrlo ozbiljna tema meni. Jer ako neko ko je bio na, kako bih ti rekao, optužen zajedno sa pripadnicima Zemunskog klana da je uklanjao ljude iz urgentnog centra za račun kriminalaca, kaže da gleda da nekoga nema, onda je potpuno realno da tog nekoga neće ni biti. Ozbiljna dijagnoza. Pa kako bih ti... Ja nikako ne bih volao da on kaže gledam da Ivanovića nema. Ne me razumeš? Znači, vrlo ozbiljna stvar. Međutim, ono što je najvažnije, osim blage zabrinutosti koju gospodin Ričić i ja osjećamo kao Crnogorci u Beogradu... A zato ja vas ne razumem. Ne, ti nas... Mi smo naučili jezik. Ti nas ne razumeš zato što ti je prirodno seljak. To je druga tema potpuno. To je potpuno druga tema. Ali mi smo rođeni u Beogradu obojica, ali učimo poreklo crnogorsko. Sad, ako Lončar određuje koji nivo znanja srpskog da bi moglo da se ostane ovde, u ozbiljnom smo problemu, čovjek nema pojma o čemu priča. Ja ne znam srpski kon. Da, ima ovaj... Šta je poenta cele priče? Ustav Republike Srbije garantuje svima vama, svima nama, da ovakve stvari ne mogu da se dese, da ne postoji diskriminacija po verskom nacionalnom pitanju i tako dalje i tako dalje. Srbija zvanično kao država svojim zakonima garantuje da je otvorena za ljude svih vera, svih naroda, čak i seksualnih opredeljenja. Dakle, Srbija je po zakonima jedna liberalna zemlja. Ministar u vladi takve zemlje nikako ne bi smeo da ne poznaje ustav i nikako ne bi smeo tu svoju glupost i neznanje da širi putem televizija sa nacionalnom frekvencijom i da širi mržnju i netrpeljivost među građanima ove zemlje. Za njegovu informaciju postoje Srbi u Crnoj Gori, koji su izjasnili kao Srbi na popisu, koji su direktori ne samo u zdravstvenim ustanovama, nego uopšte u firmama. I mislim da je ovo što je on rekao jedan ozbiljan korak prema fašizmu i da čak, ovo čak govorim zbog zvanične situacije i naše spoljne politike, čak ni u Hrvatskoj niko ne bi rekao ovakvu glupost za Srbe, ok? Ovo što je on rekao o Crnogorcima. Tako da ja stvarno očekujem da ova, kad je prođe ove koke koje lete i to, ne zna se, isevala po nosu šta je bilo, znači kad je malo popusti, ovako, kad vas bude popustilo, udarit će glad, ok? Dok budete jeli, pustite malo da vidite šta vaš ministar zdravlja izjavio. To ne može da bude samo njegov problem, to je problem svih nas, to je problem države Srbije i ovo je jedna od najvećih sramota, iako je teško biti najveća sramota u vladi Republike Srbije, ovo je jedna od najvećih sramota koje je vlada doživjela u poslednje vreme. I da još jednu stvar razlučimo. Bilo je mnogo izjava po pitanju događaja u Crnoj Gori. Niko ovde u Srbiji, meni se bar tako čini, nema ništa protiv crnogorskog naroda.
Možda imamo nešto protiv Mila Đukanovića, ali koliko vidim imaju i Crnogorci, tako da ne znam zašto bi to bio problem. I ne samo protiv Crnogoraca. Mi se ovde u ovoj emisiji zalažemo da živimo zajedno, nasmejani i veseli sa svima, bez obzira da li su Crnogorci, Hrvati, Bosanci, Makedonci, sam malo kažem Bugari, da... Šalim se, ne, ozbiljno. Mi moramo postaviti u društvu u kome je to nevažno. Stvarno moramo postaviti u društvu u kome je to nevažno, zato što to, u stvari, stvarno nije ni važno. I ministar bi mogu naučiti srpski, to bi bilo lepo. To bi bilo lepo. Da. Međutim, ovo je sad izazvalo razne komentare i ja sam izdvojio jedan tweet koji mi je bio veoma, veoma zabavan i smešan. Dakle, jedan od ovih Nušića pod tuđim imenom, je napisao: pristojna Srbija sutra mora pozvati građane Srbije da masovno izađu na ulici zbog izjave ministra Lončara o Crnogorcima. To je rasistička, šovinistička, anticivilizacijska i ratno-huškačka izjava lekara zemunskog klana. Ako se ovo odćuti, treba Vučić da nas jebe dok je živ. Na šta je Vesna Pešić odgovorila: slažem se, sem sa poslednjom rečenicom. Molim, lepo, to ne mora. Molim, lepo, to ne mora. To nema veze sa Crnogorcima. Možeš, kako da ne, izvoli pitati. A šta ćemo sa ovim mešancima, Srbogorcima ili Crnosrbima? Šta? Jel to važi i za nas? Ja sad ne znam, druže, zato što je sada važi za nas. Naravno, meni je deda bio Crnogorac, otko znam, Ivanović sam. Ja ne mogu ni da sakrijem da sam Crnogorac ovim prezimenom. Mi smo Srbogorci, mi napravimo neku novu sada. Pa ne znam, moraš prvo da ideš u Ministarstvo zdravlja kod Lončara da položeš test srpskog. Ako položiš, sve je okej. Ako ne položiš, on ima jednu injekciju koju ti da i ti samo zaspiš i nikad se ne probaš. Ali kao Srbin. Ali kao Srbin. Zaspiš kao Srbin, da. Tako je. Tako. Ono što nas još mučilo, zagađenje vazduha, Draganče, ti pratiš to pomno. Da, evo, kad smo kod zdravlja. Naravno, zagađenje vazduha je tema koja je prisutna i čini mi se da se njome strašno manipuliše. Vi znate da redovno možete da pratite stepen zagađenja koji se izražava indeksom, dakle brojem, i taj broj je rezultat sa mernih stanica koje se nalaze u Srbiji. I kada se kaže neki broj, stepen zagađenja, kao što se to inače prikazuje, recimo, vidite, tu piše 109 i da je vazduh i tužna faca, nezdrav za osetljive grupe. I tako je ne samo na našim. Čekaj, ovo lice... Sajtovima, ovo je tužno lice. To je nezdravo tužno lice. Ja moram priznam da mi ovo od nekako Điđa najviše zaličio na osetljivu grupu. Posle. Jeste. Međutim, nije bilo dovoljno, valjda, kod nas u medijima da se kaže da je vazduh loše kvalitete i da je indeks 109, i onda su počeli da prave neke druga tumačenja šta taj broj zapravo znači. I onda smo dobili ono kao, kad vam nekako kažu u medijima, da je prihvatljiv ili da je zadovoljavajući. To sad počeo sa tim kvalitativnim tumačenjima, a sad više ne znamo o čemu se radi. Onda sam ja poželao da iznesem jedan predlog Ministarstvu zdravlja, što da ne, da se uvede nova kategorizacija. To može samo ako si Srbin, brate. Da, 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 moram da budu Srbin. Ako ćemo o kvalitetu vazduha da govorimo tako u opisnim terminima, onda sam želeo da predložim novu kategorizaciju kvaliteta vazduha prema sledećim nivoima ili stepenima zagađenja. Dakle, pojavi se ovaj lik i kaže: vazduh je ko na planini, majke mi, nije ovo zagađenje, već romantična izmaglica koja će vas naterati da nekog zagrlite i privijete u sebi. Jao, kako si ti sjao. Kad se pojavi ovo, sebi sam dao ovaj zadat. Da, dobro. Pa lepo. Lepo. A recimo da vazduh možete da vidite očima. Neka vas magla i dim ne zavaraju, pitanje komšija Samirjeva, koji je raspalio roštilj. Dišite slobodno i odaberite priloge za pljesku. Ako je vazduh već zagađen, nek bar nešto zacvrči. Pošto Bane voli da roštilja u kaminu... Da cvrči! E sad, ako je vazduh odlično kvaliteta, ja sam pomislio da je najzdravije među nama, barem ovako na prvi pogled... Spolja. Fantastično kvaliteta. Natraće vas da se smijete bez razloga, tako reći, opijajući. Ja! Dobro! Ne mislim na koke iz Morovića i ove druge životinje, ali zaista ti deluješ najzdravije. Onda imamo Điđu, koji pripada takozvanim rizičnim kategorijama. Ne preporučuje se za decu, trudnice i druge rizične kategorije. Što pre se evakuišite, makar do Sremske Mitrovice, po ovakvoj smokčini, ni Dinčić ne iznosi stolicu napolje, kako god ta stolica izgledala. On iznosi stolicu odavno. Gledam da me nema, znaš.
I ako živite u Beogradu dovoljno dugo i dišite punim plućima i doživjet ćete duboku starost, postoje male nuspojave višedecenijskog udisanja beogradskog vazduha, one su praktično nevidljive i bit ćete kao lopica sa jednim belim oreolom. Pa, znači, hej, jesi provalio njih trojica su zdravi, planina, a, grljenje, da, a ja pržim, ti ne izlaziš napolje. Znači. Ti si zdravo hrani. Ne znaš šta mi jasno. To ima svoju cenu, da ti kažeš. Pa vidiš. Ti nisi Srbin, ti si Crnogorac, on je Mađar. Ja sam čelom zbog zagađenja, ne zbog tako. Da, kožno glavi. Dikice, htio sam tebe da pitam. Slušaj. Ti isto pratiš Twitter, voliš društvene mreže, samo ti ne radiš ovu hit tweet, nego shit tweet. Tako je. Opciju i šta si primetio ovih dana? Primetio sam, šta mi je rekao Crnogorac, nisam razumio. Primetio sam, Miša Vacić, naravno, ja sam dosta impresioniran delovanjem tog mladog čovjeka. On je pravi Srbin. Da, on je pravi. I moj brat blizanac koji se bavi naukom, nešto je pametnije bio od mene, je analizirao taj Mišin tweet, pa da pogledamo do kog je zaključka došao. Prijatelji nauke, dobroveče. Na osnovu tvita Miše Vacića istraživali smo da li njegov patriotizam uključuje ljubav prema srpskom jeziku i gramatici i došli do zaključka koji nikoga neće iznenaditi. Miši, za razliku od desne, gramatika nije jača strana. Tvit glasi, čoveku treba otprilike 2 godine da nauči govoriti i otprilike 50 godina da nauči ćutati. Nakon zaključka da ovo nije Mišina misao, a do zaključka smo došli naučnom metodom, nemojmo se zajebavati, primećuje se da nedostaju navodnici ili potpis originalnog autora. To je njega manje poznat lik koji Mišinoj publici ne znači ništa, izvesni Ernest Hemingway, koji ne tvituje ništa, pa ne možeš da ga retvituješ. Nakon toga primećujemo da Miši ne ide najbolje ni jednačenje suglasnika po zvučnosti i da je daleko bolji u junačenju po dužnosti. Vidimo jedan lep jezički manevar. Iskoristio je obe solucije i 50% je sigurno pogodio. Pesimista će reći da je gospodin Vacić nepismen, ali optimista će videti da je ipak polupismen. U svakom slučaju, ne ide baš pisanje gospodinu Vaciću, ali je makar Vuka Karadžića ispoštovao i piše kao što i govori. Za 4,5 muškarca, nauka javi. Da. Ovdje je sada, da vam kažem nešto, sudbina srpske desnice je u pitanju. Jer, da li je on Srbin ako ne zna srpski? Da, možda je Crnogorac. Da li će njemu vlada Republike Srbije izdati atest da je on Srbin? I kako se on bori za srpsku stvar ako nije Srbin, a nije Srbin ako ne zna srpski? A ne zna srpski, očigledno. Što više grešaka u gramatici i semantici, to si veći Srbin. Sećaš se onog obraz, pa je bilo ono sa srpski... Srpski. Da, ili ono, oni grafiti Kinezi mršu Japan i tako. Znači, geografija i srpski jezik. Tako se nekako dokazuje. Ne znam, ja se bojim stvarno, ako poslušaju Lončara i krenu to tako da regulišu, oni će ostati desetkovani, pre svih. Mišo, bojim se. Mišo, bojim se, Burazaru. Ne znam šta će bude s ovim. Ono što je sljedeća tema... Sljedeća naša tema, to je poplava neverovatnih muzičkih hitova koji su sada stavljeni u političke svrhe. Tako, Mane, ti se bavio. Tako, ušli ste u politiku. Politika, kultura i muzika uvek su išli zajedno, nekada bolje, nekada lošije. I pre nego što nastavimo priču, ja bih da vam pustim deo spota od gospodina koji se zove Bucke, a pesma se zove Cosa Nostra, pa znači da pogledamo. Naše vreme niko nije imao posla. Zapalili su preko Đilasovog mosta. Mi ste četomene, a maltretira je žene. Sergej je u tripu, koke nikad dosta. Ona je tripa Đilas, da je Cosa Nostra. Znači, ovo je... Jedan hip-hop. Ne, ovo je hip-hop jedan. Na YouTube-u se nalazi, koji se bavi opozicijom. I cijela pesma je u fazonu, ja sam izbacio samo refren, jer su tu ključni detalji cijele pesme. Svaki pošten reper sedi kod kuće, gleda parlament i šizi. Brate, šta je ovo? Pa, brate, kako da ne šizi? I zimna Boška. Zimna Boška, brate. Normalna Boška posebno znači. E, ali znaš šta sam razmišljao sad ovo? Pazi sad, opozicija ima hip-hop pesmu. Vlast ima hip-hop pesmu, ako se sećate. Sistem te laže. To je znači pesma vlasti. I šta sad, zašto? Kompletno jednu kategoriju smo bacili, a to je opozicija koja ide na izbore. Zašto oni nemaju svoju pesmu? Pa ne znam. Pa ja mislim da su zaslužili pesmu i ja sam kontaktirao mog prijatelja, ovo je Bucke, znači nisu isti čovjek koji se zove Debeljko, koji je uradio pesmu iza njih.
Zvono metli glas, udarit će na vas, sa njima kreće i spas, imaju poziv za vas, oni se bore za nas, neće da prisvoje vlas. Zvono metli glas, i najveći igraš spas. Kada je cenzus 3%, zašto bi kod kuće ostao? U skupštini meni je mesto, izračuno ja sam prosto. Zvono metli glas, i najveći igraš spas. Zvono metli glas, i najveći igraš spas. Sada izdajemo plaču. Sada cela scena je pokrivena. Ja mislim da bi trebali druge muzičke pravce da ubacimo, na primer mi Vojvođani da cajku napravimo, znači. Ne vi nešto s tamburicama. Da, predsednik je naš pravi nestašak, predsednik je naš pravi nestašak. Svakog dana cepa posam grašak, svakog. A mislim da je najveći soundtrack imao Šešelj, sećate se onim onaj operski glasonos. Stranka srpskih radikala. Da, on je malo udara po to. To je Voja, Voja Šešelj. Ne, mora hip-hop sad, mora hip-hop. Samo hip-hop. Ne, sad svi su hip-hop, meni se sviđa njegov ideja da se udari na tamburicu. Meni je to okej. Snimi do sledeće nedelje tri pesme. Za vlast, za opoziciju i opoziciju koja je najdana izbora. Gitara mi nije baš u štimu, gitara mi nije baš u štimu. Ko ministrov tatica u gimu? Ja predlažem, aj spremimo za sledeću epizodu. Može. Znači, meni je cajka omiljena kategorija i baš znam dosta tekstova nepolitičkih i sad možemo da smislimo za sledeću epizodu i da dovedemo neke tamburaše. Bane, mogu tamburaše? No, je to srpski, mislim, nema da bude... Ali sa crnogorski tamburaši. Sa distorzijama tamburaši. Nema bude... Ljevojski tamburaši. Ne, daj Bože, Mađari. Znači, ne guslo, ne. Ne, daj Bože, Mađari. Pre nego što neko ponubi, pobuni samo da naglasi moj rođeni brat je Mađar. Pa ti ne znaš ko si. Okej. Znači, ja imam malo rumunske krvi, rođeni brat mi ima malo mađarske krvi. Nebitno. Dok je tata Crnogorac, a majka Srpkinja. A majka Čehinja. Majka je Aboridžank. A dede je bio Maor. Maor, da. Dobro. Jedna... Maor ratničkog srca. Maor ratničkog srca, da. Jedna veoma važna stvar, sjećate se, u petak smo pričali o tome kako je gospodin Vesić lagao ljude na televiziji kada je pričao o gradonačelniku Beograda gospodinu Branku Pešiću, pa je pričao kako je Branko Pešić projektovao Beograđanku, pa ne znam ovo, pa ne znam ono, gde smo faktički konačno imamo temeljan dokaz da je gospodin Vesić lažao. E sad neki su počeli lagano kao da nije on se malo zbunio, nije on lažao, ne bi on to namerno. I onda naravno tu je gde je laž, tu je Studio B, što se kaže. Stara kineska poslovica. Tako da je Goran Vesić imao tu priliku da proba da se izvadi na Studiju B i da pomognemo i Lončaru, da se pozovemo na staru srpsku izreku ne kune majka sina što se kocka, nego što se vadi. Pa da vidimo kako je to izgledalo. Šta bi sa vama i sa Brankom Pešićem? Objasnite mi, molim vas, za toga da je i supruga počivšeg arhitekte, ne gradonačelnika, morala nešto javno da se izjasni. Nije morala, nego to vam je bio, šta je problem? To vam je bio deo političke kampanje. Jer vi stvarno niste znali ili je bio lapsus ili je... Nije bio lapsus, nego sam ja rekao da je gradonačelnik Branko Pešić kontrolisao izgradnju Beograđanke i to je radio. I redovno svi znaju da je Branko Pešić kontrolisao izgradnju Beograđanke i rekao sam da bi to danas neko smatrao možda sukobom interesa. Zamisli sada da gradonačelnik Beograda recimo projektuje zgradu koju radi država. To je bio sukob interesa, pa to je bilo pa strašno. Naravno. A onda se našla uvređena gospođa, žao mi je što je tako, koja čiji je suprug arhitekta Branko Pešić, pa je ona mislila, sam ja mislio da je gradonačelnik Branko Pešić projektovao zgradu. Onda se javio... Pošto je Branko, dok je bio gradonačelnik projektovao Beograđanku. Ja, za razliku od Dragana Đilasa, veoma znam ko je Branko Pešić i jedan i drugi. Jer gradonačelnik jeste obilazio radove. Gradonačelnik i arhitekta se zovu isto. Pa tako, naravno da obilazio radove. Pa sarađivali su, sretali su se. Ljudi iz Skupštine grada koji će vam o tome potvrditi. Znači danas ljudi koji to znaju. Kad to kaže, jedan sad kaže, ja sam sad našao Vesića, on ne zna ko je Branko Pešić. Pa, ej, pa ti iskreno da kao gradonačelnik nisi setio tog Branka Pešića. Kog tačno? Od njih dvojica? Jednog i drugog. Pošto je Branko, dok je bio gradonačelnik projektovao Beograđanku. A lepo si izvukao, Imam ja rešenje za ovu situaciju. Ne, čekaj, samo molim ti. Ko je? Šta je? Pa ima dva Gorana Vesića. Jedan gostuje na Happy-u, a drugi ide na Studio B. I tu je došao do... Ne. Ovde postoji samo jedno jedino rešenje. Radi se o jednom bezobraznom lažovu i prevarantu. Okej? Okay? I ljudi greše. On nije pogrešio, on je umišljeno lagao. Ali da kažemo da je pogrešio.
Jedini mogući scenarijo kada pogrešiš, ovo sada govorim kao čovjek koji je grešio u životu, je da kažeš pogrešio sam, izvinite. I tu se svaka priča završava. To važi za svakoga u javnom životu, bez obzira da li radite na televiziji, da li ste novinar, da li ste političar, to je važilo za mene par puta u ovoj emisiji, to je važilo i za redakciju Nina, koja je tako trebala da reaguje i da završi priču, i to važi i za Gorana Vesića. Ti si, druže, lagao, zato što si lažao. I jedini scenarij za tebe je bio da se izviniš što si lagao. Ili da priznaš da si glup, da si popasao kafansku priču pa si teo ispadneš pametan među novinarima koji te nikad ništa ne pitaju s druge strane. Ovo vađenje pokazuje da je bio umišljaj. Ovo vađenje pokazuje da je on smislio da nas laže i da sada neće da prizna, nego pokušava da nas ubedi da nije to rekao. 21. vek je, imamo snimljeno sve što si ikada govorio i to će biti najveći problem za tebe u budućnosti. Okay? Nemoj da nas lažeš više. I još jedna važna stvar. Malo sam se izdervirao oko ovoga, daj. Ne, vidi, ti kažem nešto. Ne, pa meni je sve okej. Okay. Izađeš na izbore, pobediš, ljudi glasaju za tebe i tako dalje. Nemoj da nas lažeš, praviš budalama ovde. Druga stvar, gde je gradonačelnik Beograda? Gde je gospodin Radojičić? Ako je umro, zašto nam niste javili? Ako je kidnapovan, zašto ga niko ne spašava, okej? Okay? Znači, jedna poruka za gradonačelnika Radojičića. Vi ste pošten čovek, lekar. Vi ste pobedili na izborima, nije pobedio Goran Vesić. Sve što ovaj lažov radi direktno narušava vaš ugled, ugled grada Beograda i skupštine grada Beograda. I vi ćete platiti cenu za to. Jedan papir je dovoljan samo da nas rešite ove pošasti koje se zove Goran Vesić. Otpustite lažova ili nam recite da je zvanična politika skupštine grada da se laže svaki dan. Ok? Molim lepo. Idemo dalje. Šta? Dikice. Ovo je super zvučalo, šta je rekao? Ajde, Mađar, bre, ozbilje se, bre, kak je Đarma. Sad radimo s Mađarom i nikad više. Ajde, ajde, majčino. Lokice. Ti si... Pa mislim, malo smo previše otišli u politiku, malo da se vratimo. Tako, daj malo rastereti. Ovim divnim temama, naravno, večitim muško-ženskim odnosima. Keš, geš, da kažeš koga. Zvučalo je kod... I to je stalo... Kanu mi pipa. To je rumunski. Da, da. Nemoj da me pipkaš, molim te, ispostavljaš. Izvini, molim te, mi smo Mađari tako. Nema smisla. Osećam se ugroženo. Ajde. Dakle, postoji stalna... Možeš mene da pipaš, meni ne smeta. Postoji stalna ta neka priča o tome kako žene ne veruju muškarcima kada oni idu na poslovne sastanke, da li rade preko dana, da li su... I jedna od naših sugrađanki je došla do genijalne ideje, on mi je jedan test. Kako možete da proverite, drage sugrađanke, i... Da li je muž bio u šteti? Da li je muž bio u šteti. Pa da pročitamo, da vidimo kako je uputstvo. Kaže, sve će tebi drugarica to objasniti. Većina muževa boravi van kuće, što zbog posla, zbog nekih obaveza. Pametne žene imaju metod kako da saznaju da li je bio u zijanju ili nije. U zijanju ili nije. Kad se vrati s tog obaveznog izostanka, lepo naspi lavor vode, kažeš mu, skide gaće i čučni, da mu jajca prekrije voda. Ako jajca potonu, znači nije ih ispraznio, onda mu ti podaj. A ako isplivaju, znači ispraznio ih je, pospi ga solnom kiselinom. Teorija je odlična. Vidi, metod, ovo je teorema, još nije naučno dokazano, ali mislim da... ćemo tvog brata iz naučne redakcije da pozovemo. Ja sam mislio da dokažem. Da dokažemo, mi to empiristi, što se kaže. Skide ga, čuči. Bazira se na Arhimedu. Zapravo jajca potopljenih u vodu jednaka je... Ali to ne važi za nas Crnogorce, jer mi Crnogorci kad dođemo kući i vidimo lavar pun vode, mi stavljamo noge u njegu. Noge oba. Molim lepo. A posle noge da se nogu. Da stavim ja noge. Pusti ti i stavi što hoćeš. Što se tiče ove teme, meni je jedan stariji čovek rekao jednu veliku... Samo ti kažem, Loka ima 100 godina, on može da potopi jaja bez da čuče. Evo ga sad. Samo skine pantalone. Stavljam na zemlju, ovo mu je visoko. Jedan stariji čovek mi je rekao veliku istinu što se tiče ove teme. Kaže, neko se iz kuće švalerati mora, gledaj da to budeš ti. Ja sam zato izabrao posao na kome nema službenih putovanja. Molim, lepo, ja sam stalno kod kuće. Stalno sam u lavoru i ona uvijek možda vidi situaciju. I stalno su jajca dole. Da, stalno dole. Da, ja sam ih zalepio za dno lavora i onda sam tek si po vodu. Ti ih ni ne vidiš od odgovora. Ništa, batica, to je to. Tako da svako zgrad ide s lavorom. Idem s lavorom, da. Ako ste uhvatilo za dno. Sreća po meni mali lavor, dovoljan, tako reći, lavorč. Čančić. Čančić. Dobro, lepe vesti. Dojanče. Pa
meni je lepa vest, ja sam... ja sam potonula sam... Meni je lepa vest, ja sam prošao test sa lavorom. Dobre. Sad sam miran. Da, dobre. Ne, lepa vest mu je da su mu isplivala ja. Bila je borba, ali preživao sam, da. Ja hoću kažem da sam saznao za jednu lepu šifru, odnosno neobičnu šifru. Ja sam bio na Kopaoniku nekoliko dana i video sam mnogo novih hotela izgrađenih. I kad god bih pitao nekog od domaćih ovog življa, taksiste ili konobare, čije je ovo hotel ovde, sad niko ovde na Kopaoniku, oni kažu, ma to je neki šejk. I to je postala šifra za da niko ne pita jel, čije je hotel. Međutim, posle jednog ili dva pića, taj isti konobar posle dođe i kaže, voditelj, ti kažem, taj šejk, i onda se pojavi ime nekog političara, nekog prijatelja vlasti, nekog čoveka sa nekim sumnjivom biografijom i onda saznate da su to sve, što bi rekao Fellini, beli šejci i da su to, ti šejci žive u Beogradu, tako da, eto, ja sam saznao da, eto, šejci ne postoje, to su sve naši ljudi, naš kapital koji se, eto, investira. Što je lepa vest za nas. Da, lepa vest za nas, da. A moja lepa vest je više predlog. Ja sam išao da kupim neku hranu za guštera, nije bitno zašto sam završio tamo. Bane kupio guštera. Fantastična stvar. Kraljica zmajeva, lepa, fantastična. Ali nebitno. I posle, boga mi, više od 6 meseci sam otišao u Beogradski akvarijum i terarijum gore na Dedinju, pošto oni imaju to između ostalog kao uslugu. Idite obavezno gore, fantastično. Znači, što ima da se vidi riba, guštera, svega, životinja. Po uslovom da vas zanimaju gušteri zmije. Da, ne, pa zanima, vidjet ćete, ima jegulje, ima sve. Znači, loka bi se oduševio na ježe i na jegulju i na sve. Ali stvarno, idite, to je jedinstveno mesto u Beogradu da vidite malo te egzotičnije životinje, sve na jednom mestu. Lokice. Lepa vest. Pa sad ne znam posle ovoga, znaš. Ne, toliko je lepa vest ovo sa ježevima da ne znam zašto da vidim. Tako nedostaje taj tvoj pogled. Ja uvijek kad se okrenem, kažem, Lokice, lepa vest, on je kao, ko je ovaj momak, šta ću ja ovaj? Vidi lavor! Je, lavor! Vidi lavor pun, jer nisam ga valjda ja napunio. Zbunio me malo sa ovim, nisam znao da postoji svo to životinsko carstvo na Dedinju. Da, da, da. Moja lepa vest da sam dobio jednu fantastičnu gitaru. O, bravo. Crne boje, da. I mnogo je volim i sviraću je na koncertu u 14. Ne. Sviraću na koncertu u 14. gde ćemo promovisati naš novi album. Ne, nisam htio da kažem nigde ništa, nego samo sam... Pa reci nam sada. Ne znam da će... Ali nije 14. februar, nego 14. mart. Ma da, nije vidno. Ali gitara je fenomenal. Kako ćeš dodeš ako ne znaš? Kako ćeš dodeš na svirku? Pa odvrćem. Javit ćemo neko. Samo daju gitaru, kažu sviraju. Da, prošli put... Je bila lepa vest, Jerkica, ovaj put je sin. Lepa vest, napunio je 2 godine, nemamo pojma kad pre, kao da nam ga neko doneo u kuću i rekao, evo, ovo je vaše sad, ovo je malo. Da. Tako, eto, sine, sreća rođenim. Jeste ga obukli u pile? Nismo, ja za razliku od mojih roditelja svoju decu ne maltretiram na taj način. Nego bit će delfin. Ja imam potpuno druge. Ja imam 2 lepe vesti. Prva i najvažnija lepa vest je da je moja čerka Staša napunila 16 godina. I to je, potpuno je nevjerovatno, ona raste, a ja izgledam sve mlađe i mlađe. Da, nevjerovatno. Ne znam zaista kako bi to polozi za rukom, ali stvarno kad vam dete napuni 16 godina, ne znam kako se ti je osjećao. Davno je bilo. Da, ali meni je stvarno bilo onako šok, to je nekako tako brzo prošlo. Ona je divna velika devojka, sad već može i da vadi ličnu kartu i da ide u zatvor i sve. Tako da je, baš je onako nekako nova stranica u našim životima. Druga moja lepa vest, manje važna, je da je Goran Vesić naručio hranu iz mog restorana, id. I da, da. I nećete verovati, platio je. I ne samo što je platio, nego i objavio na Facebooku da pohvali hranu. Što je veliki napredak u našim odnosima. Doduše, bilo je nekih nesporazuma, da vidite kako je to izgledalo. Ovo je sad cijelo njegovo pisanje, stvarno ne bi da vas smaram. Možete zamislite šta piše unutra. Međutim, ono što je najbitnije je ovaj deo. Rizikovao sam doduše da mi Ivanović otruje. Vidjet ćemo u narednih 24 sata da li je imao hrabrosti za to. Dovoljno je pokvaren da mu to padne na pamet, ali mislim da neće smeti jer je kukavica. Da. Šta je ovde važno i za Gorana Vesića i za sve vas? To se nije desilo zato što ja ne ubijam ljude, ne trujem. Simple as that. Okej.
Znači, niko normalan ne ubija ljude i ne truje ljude. Niko normalan ne piše, super je Klopa, nadam se da mi niste otrovali. Ne, ne, nema veze, on dečko nije normalan, mi to znam, ali zašto bih ja, zašto bi bilo hrabrost ubiti nekoga, otrovati ga, a kukavičluk ne ubiti ga. Ja to, da, ovo nam govori s kakvim ljudima taj čovjek provodi dane i šta se dešava u njegovoj glavi, okej? Okay? Znači, niko te neće otrovati i niko te neće ubiti, zato što ja to prosto ne radim, druže, ne ubijam ljude, to se ne radi, to nas uče roditelji, učite društvo, šta ja znam, prosto nisam zao čovek i nikome ne želim zlo. Da sam na tvom mestu i da me ljudi toliko mrze koliko mrze tebe, ja bih se suzdržao od naručivanja hrane, pogotovo ako piše tvoje ime. Jer ovaj dečak što ti je donosio hranu je komotno mogao da uradi test u supi, jer zna da je za tebe, razumiješ? Jel da? Stavi malo prst na čelo, ja svoju hrabrost dokazujem tamo gde je za hrabrost, jel tako? U ovom trenutku, nigde. Šali se, ne, pa ja mislim da hrabrost se pokazuje tako što ovde razotkrivamo tvoje laži i objašnjamo ljudima ko si zapravo ti i što stojimo pravo i što ne primamo nikakav mito i što se ne bavimo kriminalom i šta ja znam, što smo tako pošteni ljudi koji su se skupili ovde da ti kažu no pasaran, majstore, ja da ti kažu. A? Ali, izvini, ali rekao je da se će sačekat 24 sata. Pa kad bude prošla hrana kroz organizam, nek fotka, mislim. Pa čekaj, druže, ne, ali vidio čemu se radi, pa njemu žena može da sipa otrov za pacove u čaju i kao otrov Ivanovića, razumeš? E, i ko zna, ili bre, ne idu ta imena dobro, ko zna, možda on kod džusa jeo. Ma ja, da ti ne pričam, ne, jeo je kod nas, naručio jelo koje se zove perverzija, okej? Okay? Znači, ali sve je to cool, mi ćemo te uvek hraniti, nemoj još se sumnjaš u nas, ja nisam takav čovek, to nije pitanje hrabrosti, prosto to ne radim nikome. E sad ovi što ti donose hranu u burazeru i kod tebe kući, to ćeš sam morati da vidiš. Šta je, kako? Pre nego što odemo na reklame, ne zaboravite, gospodin Gora Vesić ima važnu poruku Beograđanima. Te Beograđani, mamu vam jeba! Idemo na reklame, zamelja vas Bendane Štajdahar, Bezane Štajdahari! Predlažem da večerašnju epizodu završimo isto kao i prošlu u skladu sa ovim što je bend svirao. Boys are back in town. Vidimo se u petak u 22 na Novoj. Lako noć, prijetno!